Aj, počinji! Neki! Pa si se uznemirio, bre, polako. Ne pričaj, Leksa! Moj, nećeš ti. Ajde, Timotski put, evo, kumodar zapada. Ajde, ovo je na vertaču. Aut je, Evo ga Timotski, ajde. Šut. Ovo je bilo na vertačka. Sad se klizao. Evo ga Kačka. Stivaj! Ovo je Kačko. Miško liga. A? I se sunce. Dok. Polako, samo kliza se. Šut! Šut! Bravo, majstore! Šut! Ko izgubi, skidamo prevoz. Nego stane ovo uklasi, pa će ti klizanci. Povredimo, zdravstveno je... Jeste, bit će. I to je bitno. Ovo će izgubi Darko i ovo. Biće. Oni super. Izgubi bit će dobro. Lajko! Neće proći vremena, sad će biti privatizacija. Uvati je Zoki! Simiću, vataj loptu, ne guraj, ne igraš odbojku. Ništa. Ajde, šut, sad Zoki, idemo. Evo, Katka. Može. Evo je. Bravo. 3. Da radi dečko sa Timotskog puta. Bravo, Kari! 3-1. Uvati, bre! Pa vataj Zoki! Jer to bilo preko pičke. Preko Picka. Opa, skidaj se! I korak. Korak je obavezno, brate. Onda bi bilo za kolo da igraju, brate, ne. Onda bi trajao jedan basket celu pauzu. Ma idi. Ne daj! Ševalja! Pa to je Čutino! Tišina, bre. Tišina. Bravo. 4-2. Tišina, igraj, ajde. Ohoho. Bravo, Timotki! 5-1. Ja. Viš. Lako čuvaj ga, brate. Ja sam dvojke gledam. Puni! Ajde. Puni!
Skoči bre! Di bre, butkite, jemo to. Gurno me smo dati. Daško mi gurno. Jemo. Oko, 5-5. Ajde, ajde. Ej. Ajde. Ajde, ajde. O, Sabonić. Da, da. Sabonić, ko Sabonić? Ej! Stavi naočare. Sam faul! A blesav je ovaj vrtek, ali bude mi. Namjera faul. Namjera. Ajde, bre. O Bože, majke ti. Iš! Bravo, bravo, bravo! Bravo, još! Igraj. Evo ga. Dobre, dobre! Dobre! Komšinica. Skoči! Skoči, Lado! O, Timoči, evo ga! Zađi, Vojko! Dobro, dobro, da smetamo je. Koliko toliko. Skoči! Sve ti uzde. Evo tu je menadžer, blagajnik. Će vidi, evi. Evo se. Ko izgubi nema ništa. A? Ko izgubi nema ništa. Ko izgubi uvijek pat. Evo ga, kata. Koliko je? 7-5. Ujebote se tvrda partija. 5-5. Stavi kod Timića, ajde. Igri, ovo bro. Vidi rolere, bre. Ajde, Zoki, igraj, Zoki, evo. Stao si gledak. Tvoj kol, Zoki. Tvoj kol. Pomozi mi jedan korak. 7-6. Mislim na svakoga si igrač. A jebe. Dimiću, igraj do kraja te. A jebe, kada krene pa stane. Viga, viga, viga. Bravo, Zio. Ej, jebe. Je. Daj, bliže, daj. Bravo! Igraj. Sada si igrač. 8-5. 8-6. 6. Dva razlike. Do kraja, pa. Ajde. Ura, daj mu sad. Ajde, bre. Sad. Bravo, to. Nagadio si preko liniju. Bravo, pišo, pišo. Dosto daji, Vlad. Ajde, ajde, ajde. Pišate, bre. Ajde, op, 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 op. Goran, bre, Goran. Igraj, bre. Goran, a nema veze, pogrešno mi igraj, bre. Ej. Ajde, bre, Evo ga. lajko. Pa nije sve lajko. Ej. Ja nemoj staviti pod koše, brate. Ne čuvam Darka, ja ću staviti pod koše. Ovako ne debi svako. Evo je, sada je finiš. Najbitnije vam sada priđete. Ladno, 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 polako, ej. Bravo, Darko, ajde. A ne smeti Sad tamo je ovako finiš. koš. Koji? A ne, Ajde. Sad koji drži, ajde. Skoči, bre! Ovo je bilo malo na banani. Evo ga! Joj, jebem ti. Joj, bravo bre, Butki. Evo ga! Pođi. Jep! Karike stiglo, čovjek. A gdje se igraš? Ajde, izbrgote, Karijan dođe. Kretanje najvažnije. Pa kreći se onda. Morate krenjete, držite jebe, vi održavate samo krenite koji kurac. Bravo! Samo Butkite, ko Butkite? Bravo! Imaš, ajde. Daj, bravo! Bravo!
Prebaciš ogradu. Gotovo bilo da prođe. Ovo srušio na nas i njima smo. Evo ga! Kreni! Obrni! Ajde, koš, mladi, dva, dva, makar. Nemoj u kome udriže. Evo ga! Izvoli ga, Kari, izvoli ga! Evo sad. Amara! Gledaj ga prošlo, gledaj! Guraj! A guri ga evo! Evo! Daj, upi bre čovek! Na blok! Evo ga, vidi! Evo ga, kak! Opet mi pravlješ u ovdje! Ajmo bre! A šta si se sakrio Evo tamo? bre! Ovo, kurac, kurac! A šta hoćeš od njega? Evo ga! Šut! Šut! Ajde, vidi! Jebote stao si! Stav ti tamo, evo te! Za njega sam drugo dao. Ajde. Gdje si nešao? Sad, Zoki! Vidite, sami gulate ni u sebe, već je gulate ni u sebe, ne jebati. Ej! Da će samo vadi što nisko vodi Ej! loptu, ne može niko da mu uzme. Gotovo je.